звичайно. Ой, інструмент зглядає. Клавір! То все ж так, Тамарі, Тіраго? Та нікшого я чула звідсані там оруха. Яке студіатоке. Бей концерт, Сул'ян, Сиван. Kellene hozzá egy jó tündér, aki teljesíti a kívánságomat. Skázod, bolela, jáda, nem csinál, de szvírem a klavíru. Alíma, mi adám problém. Én nem klavír. Akkor, hogy mi piti rogyentá, vagy mondva a pozsani. Kako bi se moja žela istrija istinila? Trebala bi da mi doći jedna dobra vila sa svojim čarobnična pića, pa da ispuni moju želju. Yeah.
ćemo se mi vratiti kući. Na, što mu žive? Vidim kako je, kako je gusta šuma. Meni je jako hladno. Gdje ti neko muć pile? Hladno? Ja.
promenila sam. Ja, hvala vam se. Pogledajte šta sam vam primila. Kuna je zavežena sa medenjaki, medenjacima. Čokišla mene, šok, šok, šmiza. Nema koje smiješ. Smete i možete nositi i tako. Ne znate gde je selo? Ne. Pogledajte samo, vidite čak. Otvila gito na kofolu svinje i... Kako je naš tako? Lago je regonjago, kebe za trene teke. Pokaži nam put, pa... Vodim vas kod tate, ajmo. Baka je stara, pa ne vidi dobro. Baško!
Nešto su ti uši porasle. Jedna lepa, crvena, otrovna.
Onda sam sad onako da umre. Da, hoće stvar. Ne, kao. Zahirka, jao, kako si me uplašila. Jao, idemo patala na gijetari. Niće nasit na dragi. Pa što ti radiš ovde u šanju? Ti ga teraš lako u patirki. Mene si prašla. Pa ja to radim, kuvala sam ruča, pa tu si me oprašam kapice njivoče. I ja zorba. Jako volim iznenađenje. A for, za si, Olma. Kako volim ja. Dobit će klavir, bravo! To smo joj i obećali, jel' tako? Da!